jutro Srbijo, dobro jutro poštovani gledalci. Ja sam Aleksandra Stanisavljević, a vi pratite i gledate Dobro jutro Srbijo, jutarnji program Happy televizije koji će da traje od jutra do 11.40. Pre nego što najavim moje gosti, krenemo sa aktualnim političkim temama. U 21.30 imamo specijalnu emisiju o izborima u Crnoj Gori koju će voditi koleginica Aleksandra Brčić. Također zanimljivi gosti, pratit ćemo izbore. Da li će biti drugi krug, neko kaže... Puno se pominje da će biti drugi krug u medijima, pa ćemo to ispratiti. Počinjemo sa našim gošćama i gostom ovog jutra. Sa nama su Biljana Šahrimanjan-Obradović, Centar za strateške analize, Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog i Srbislav Filipović, analitičar. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala. Srbislav, neće da se ljuti što sam prvo dame najavila. Pa ja ne znam šta da kažem, ja sam ovako u okruženju jednom, bolje da ćutim ja danas u emisiji, neka govore dame više. Pa dobro, neće baš biti tako, niste baš vi neko ko ćuti, previše. E ovako, Biljana, što se političkih događaja tiče, evo, ovo je na neki način i prelistavanje, malo kasnije prelistavanje, ali zapravo da se osvrnemo na jučerašnji sastanak predsednika u Ohridu. To je maratonska runda dijaloga Beograda i Prištine koja je juče bila na najvišem nivou. Možemo da kažemo da čini nam se da su pozitivne poruke iz Ohrida, predsednik će se i obratiti naciju danas časova, danas sa zvaničnim saopštenjem, iako su mnogi govorili sad će da potpiše nešto, samo što nije, imamo tu opoziciju koja je sve glasnija i glasnija. Bio je tu i neki skup, ali o tom skupu ne vredi toliko ni govoriti jer nije ni bio brojan. Ne znamo ni zapravo koliko je bio. Da, dobro jutro, Aleksandra. Par desetine. Vama hvala na pozivu, da vam kažem da prelepo izgledate i da mi je drago da smo retko, evo imamo primjer da je većina žena u studiju, to je retkost da primetimo na televizijama. Pa da vam kažem, ako je toliko žena u Skupštini i u politici, meni je jako drago, evo i Nina je neko koja je i u politici, žena koja se bori za prava manjina i za prava generalno ljudi, ja volim da vidim i moram ja da kažem javno i to govorim stalno, nikada više lepših žena u Skupštini. Razni godine, znači i mlađih, i starijih, i slobodnih, i zauzetih, ali drago nam je da vidimo žene u politici. Da, to je bitno da se na javnoj sceni ističe, zato što to znači samo još jedno ohrabrenje i vidimo da u visokoj politici također su zastupljene baš žene, pogotovo kod nas. E sada, što se tiče teme i pitanja koje ste postavili, mi smo videli da ne samo juče, nego da u proteklih, u stvari nekoliko meseci, ali da kažemo proteklih godinu dana, mi smo zaista imali jedan onako, pogotovo naše rukovodstvo, težav zadatak pred sobom, zato što godina koja je za nama obeležila je u stvari agresiju Rusije na Ukrajinu. U tome smo se našli da mi kao država koja imamo problem zamrznutog konflikta, a to je Kosovo i Metohija, da smo morali još duplo napora da uložimo upravo da dođemo do tog stola u Briselu, da dođemo do toga da imamo neki predlog na stolu, ali koji će biti konstruktivan i koji će biti značajan prvenstveno nama. Zato što unazad godinama nekako smo mi svedočili da se svi ti tereti su se stavljali na naša leđa, a sada smo došli do toga da je jedan veliki teret prebačen upravo na Prištinu, da je prebačen na Kurtija, i ono što je juče bilo u Ohridu, mogu da kažem da je to još jedna velika pobeda naše države, velika pobeda našeg rukovodstva, velika pobeda naravno predsjednika Vučića koji vodi te pregovore i koji zaista, mislim da sam ja prva u javnosti koji izgovorila ta izraza, to je da se lavovski bori tamo, lavovski za naš narod, mada neki to izgleda ne shvataju, ova strana opoziciji, da koristi to. Evo i opozicija je izjavila. Samo nešto da likuje i da čeka neki trenutak kako će da zakače prvenstveno naše rukovodstvo. Juče je bila jedna velika pobjeda, moram da kažem, u Ohridu prema prvim saopštenjima koje smo imali od predsjednika. Nakon toga koji smo imali od Lajčaka na njegovom takođe Twitter nalogu, ono što jeste zasigurno i što je brinulo upravo tu opoziciju na protestima, da takozvana država Kosovo, da će da bude na tom u stvari predlogu, da ona bude deo nekakvih međunarodnih institucija i deo Ujedinjenih nacija, mi smo imali da to otpada, da to ne postoji. I ono što je nama zasigurno jeste da mi moramo da budemo ponosni što imamo tu sreća, je tako da kažem, što nije baš tako retka prilika da se vidi u državama, da se lider jedne države i predsednik obraća građanima.
da razgovara sa građanima, da ih obaveštava o situaciji. Ja ne znam da je tako bilo javno. Pa evo, setite se Borisa Tadića koji je javno na HRT-u rekao davno da on zapravo nije ponosan što je predsednik države, iako recimo kada je čovek predsednik i kad vodi jednu državu, on je valjda predstavnik naroda, predstavnik svih nas, treba da štiti te nacionalne interese. Mi prvi put imamo u, evo da kažemo posle koliko, možda čak i 100 godina nekoga ko čuva i granice i nacionalne interese, kulturu i svenina. Kako vi vidite ovaj sastanak u Ohridu? Evo, Vučić je rekao da je ozbiljan i ne lak posao u mesecima pred nama. Tako je. Dakle, sastanak koji je trajao više sati, ono što je hrabrujuće je da su u principu svi predstavnici tog sastanka rekli isto stvar na različit način, dakle različiti pojmovi su korišćeni. Ako krenemo od našeg predsednika Aleksandra Vučića, on je i pre samog sastanka, sad malo se vratimo na retrospektivu, dakle rekao da je Srbija u jako teškom položaju, pre svega i zbog svog dešavanja i oko Rusije i što je pokrenut Međunarodni sud, dakle Hadu, koji je pokrenuo i samu poternicu protiv Vladimira Putina i da je tu Srbiji dodatno otežana pregovaračka misija. Međutim, stavio je jasne naznake, dakle, dokle možemo da idemo, šta Srbija može, šta ne može da prihvati, da neće biti potpisivanja i da neće dopustiti da takozvano Kosovo, dakle, uđe u Ujedinjene nacije. Kao što vidimo, sve ono što je rekao, to je, dakle, i urađeno, ništa nije potpisano. Dogovoreno su, ako sam razumela, tri tačke. Pet tačaka. Ali ćemo detaljnije svakako da čujemo u 11 časova to zvanično saopštenje. Tako je. Ono što mi je zanimljivo, recimo, od premijera privremenih kosovskih institucija, dakle, Aljbina Kurti, on je rekao da normalizacija odnose je jako važna, da od njega ništa ne zavisi, ali da zavisi od druge strane. Dakle, tu ima onako malo jedan stav. On bi normalizaciju odnose između Srbije i Kosova, ali da nema zajednice sa tim provokacija. Da se razumemo, to je provokacija. Predsednik konstantno govori o dijalogu Beograda-Prištine, Aljbin Kurti, Srbija-Kosova. To je jedna provokacija na kojoj mi ne samo da padnemo i svakako i mudrošću, pre svega i predsednika, verujem da izvuče ono što je najbolje. Znate, kad imate vrlo malo karata koje su vam na stoli na raspolaganju, zapravo vaš posao je da izvučete one najbolje karte. I ono što bi takođe se osvrnula na izjavu samo Kurtija, dakle, mi smo mogli da vidimo u prethodnom periodu da su njegovi stavovi bili vrlo tvrdi, oštri, pa mogu slovno kažem, ja se izvinjam, evo gledalacima jutarnjim, ovako časom, čak i primitivni. Međutim, sada je nekako, vidi se dakle da su i tekako stvari legle na svoje nakon niz sastanaka koji imao i pre ovog sastanka u Ohridu, dakle da je za normalizaciju odnosa. Manje i više, svi su, i Lajčak je rekao upravo na Twitteru ovo što ste rekli, dakle, da je zajednica srpskih opština prioritet na prioritetima, da će nakon 30 dana biti novi sastanak, da će, dakle, da se vidi kako i na koji način će se detalji svega toga što je dogovoreno i implementirati. Mi ovaj sastanak možemo da gledamo iz više aspekata, da zapravo svakome kome odgovara. Upravo odgovorna politika koju vodi sam predsednik i dakle i ljudi koji su oko njega je ta da se sačuva mir, bezbednost i stabilnost. To je ono što se konstantno naglašava. A neodgovorna politika, dakle, da pričamo građanima i građankama oni što oni žele da čuju. Dakle, svi bi mi volili da imamo jedan čarobni štapić, da pukramo tim čarobnim štapićem, ne stane problem. Ali meni je zanimljiva bila, nezanimljiva, mi vidimo opoziciju iz dana u dan, iz skupština, kako izgleda i kako se narodni poslanici, naravno, Srpske napredne stranke i drugih koalicija koje podržavaju vlast, kako se oni bore, svaka im čast protiv tih ljudi, pa i predsednik koliko je bio 2-3 dana u skupštini. Ali evo sada ja sam pročitala izjavu Zdravka Ponoša, njega ne interesuje Kosovo, on je tako rekao, to je zadnje izjave, njega interesuje samo da ne vidi Vučića, ali mu je ministar Vučević izuzetno lepo odgovorio i o tome ćemo pričati kasnije sa ministrom kada bude bio gost. Ali evo, koliki je odziv gospodine Filipoviću, juče su i oni imali neki svoj skup. To je toliko, da kažemo, mali odziv, neprimetan bio, da ne znam da li da govorimo o tome, ali jedno je sigurno da ulica neće diktirati politiku više. A ono što mene zabrinjava kada su u pitanju takve skupove, nisu
nije broj ljudi koji se okupi na tim mestima, već me zabrinjava pažnja koju mediji posvećuju. Mediji koji posvećuju pažnju takve jedne vrsti skupova koji su krajnje antidržavni, krajnje neodgovorni. Da vi izađete na ulicu, da nosite zastave neke strane države, koje god država da je u pitanju, da sa njom mašete i kažete ako ne ostvarimo, ne odbranimo Rusiju ili ne odbranimo Kosovo, to je kao da nismo odbranili Rusiju. Znači, mislim, a dobro, zašto mi se mešamo, pravi ta paralela mi, između Rusije i Kosova? Mi imamo deo te ultradesničarske opozicije u Srbiji koja prosto je opsednuta ruskim pitanjem. Da emocijama i također, zaludi narod, molim se, Aleksandra, ja sam više puta govorio tu i vašim i drugim emisijama, da kod nas deo političke javnosti, deo medijske javnosti se iživljava nad ovim narodom, zloupotrebljavajući i ep kosovski i tu našu tragičnu srpsku sudbinu, ne samo na Kosovu i Metohiji, nego i u Ukrajini, i u Bosni i Hercegovini, i gde god srpski narod živi, doživljavali smo neke tragedije, genocide, ubijanja, progone i tako dalje, ali i to su tragedije koje ne smemo da zaboravimo. Ali jedan deo ljudi na političkoj sceni, pa i u medijskoj sferi, to zloupotrebljava, plasirajući one prizemnije moguće emocije, upravljajući na taj način ljudima koji možda teško živi jedan deo tih ljudi. Pa njima lako da im prodate neku priču o tome kako izdaja Kosova, bit će izdaja Rusije, izdaja Rusije, bit će izdaja Kosova. Ajde, sad ćemo da zaratimo s NATO paktom. A s druge strane imate predsednika države koji kaže, ljudi, nama treba mir. Nama trebaju deca da ostanu da žive ovde. Mi smo 99. godine videli kako to je. Pa s kim ćete da idete u sukobe? On je, predsednik je lepo rekao pre neki dan na televiziji. Pa mi ako uđemo u sukob sa NATO paktom, nas za 5 dana nema. Tako je. Jesmo danas 10 puta jači nego što smo bili 99. godine. Imamo i vojsku i ne oružavamo se, ne zbog rata, ne zbog mira. Imamo ozbiljnu politiku, ali vojska ne služi da je šaljete da gine, nego služi da bude odvraćajući faktor svakome ko bi hteo da napadne, eventualno vašu državu ugrozi vašu bezbednost i bezbednost građana. Prema tome, mi moramo da vodimo odgovornu politiku, to znači danas proevropska politika, srpska proevropska politika, ne samo proevropska, nego srpska proevropska, da gleda srpske interese u Evropi i Zapadu, jer Srbija se nalazi, to insistiram stalno, nalazi se u okruženju zemalja koje su članice Evropske unije ili neke žele da budu članice Evropske unije. Zemlje koje su članice NATO pakta ili žele da budu članice NATO pakta. Dakle, Srbija se nalazi u vrlo jasnom okruženju i nema nikakvu dilemu kuda treba da ide. Čak može taj deo društva da bude emotivan koliko god hoće, jer od emocije nećete na hleb da namožete detetu ujutru, nego će to investicija, pa imamo to da smo dobili od Evropske unije poklon blizu 800 miliona evra od početka godine. Od tih nekih drugih, kojima emocije idu, te šake ispred, šaka jada ispred hrama koja se okupila, da skrnavi našu svetinju, od tih drugih nismo dobili ni jedan evro poklona. Znači, moramo ljudima da kažemo, ne možemo mi sad da se naljutimo na Evropu i na svet, ja se oko nečega ne slažemo, nećemo da razgovaramo s njima. Da odemo u ćošak i da kukamo u ćošak, nego da razgovaramo. Pa i kad se ne slažemo, idemo na pregovore, idemo da tražimo rešenja. Pa smo tako došli do tih 5 tačaka koje je predsednik rekao, tako što smo išli da pregovaramo. A nismo rekli, mi sad nama se ne sviđa nešto u tome što su predložili Nemci i Francuzi, Amerikanci, mi ćemo se povučemo i ne idemo na razgovore dok vi nama ne ispunite ono što mi hoćemo. Mi idemo da razgovaramo. Probali smo to 98. 9. 91. 2. 3. Šta god da nam predlože, mi nećemo ništa. Pa ljudi, nešto morate da uzmete. Prosto oni su i veći i jači i zavisite ekonomski od te Evrope i pripadate i kulturno i civilizacijski toj Evropi, vama je mesto tamo. Ako nam je mesto tamo i ako smo se opredelili nekada hoćemo da idemo tamo, onda ne možemo danas, hoćemo sutra, nećemo. I ne možemo da biramo uvek, što kažem, kolač koji nam se dopada. Moramo nekada progutamo i nešto što nam se ne sviđa. E, to što nam se ne sviđa, to je ključno upravo na tom napretku i ka Evropi, privlačenju investicija daljih je Srbija, to ću vam reći, apsolutni rekord u privlačenju investicija ima u regionu Zapadnog Balkana. Srbija koja nije članica Evropske unije, a imate Hrvatsku koja jeste, a Srbija danas brže ide napred, brže se razvija nego što je Hrvatska u pitanju, koja jeste u ovom momentu u nekim stvarima ispred nas, ali mi sustižemo njih time što naš rast je veći od njih i ako budemo nastavili ovim tempom kojim idemo, a Evropa tempom kojim oni ide, mi ćemo daleko brže sustizati tu Evropu, ali ako stanemo i kažemo nećemo da razgovaramo, nećemo da prihvatimo ni jednu tačku iz onoga što su nam predložili kada su u pitanju naši pregovori ka članstvu ka Evropskoj uniji, onda ćemo da kažu u redu, ne morate, neće niko nas da moli da mi budemo član Evropske unije. Nego će da pukne investicije, kažu ostanite tamo gde hoćete vi. Ali to opredeljivanje, evo i predsednik je bio jasan, naravno članovi
vlade Republike Srbije, da mi zaista idemo po tome da što duže ostanemo na neki način neopredeljeni. Znači da nismo ni na istoku, ni na zapadu. Srbija jeste opredeljena, Aleksandra. Mi smo u Jedinim nacijama glasali da smo protiv rata Ukrajine, da smo za to da se ruska vojska povuče s teritorije Ukrajine, jer poštujemo principijelno međunarodno pravo. Mi ne možemo poštujemo međunarodno pravo ovde, ovde ga ne poštujemo. Mi ga poštujemo. Ako smijem samo da se nadovežem na ovo što je Srba rekao, dakle, dijalog. To je jako važna reč da treba i da i na istomišljenici, dakle, seno za jedan sto, i da prosto daju predloge, ne samo dosuđuju. Ništa nemamo od toga. Dakle, sad nam je jako važna solidarnost i da podržimo ono što predsednik radi. Zato što bez jedinstva, i to je upravo ono što negde bi se vratili. Ja sam prošle godine, to smo sad i pre uključivanja razgovarali, imala sam tu čast i priliku da budem polaznik Visokih studija za bezbednost i odbranu pri Univerzitetu odbranu u okviru Ministarstva odbrane, da upravo naši završni radovi su bili iz okvira naših nadležnosti po pitanju naše južne pokrajine Kosova i Metohije. Između ostalog, bavila sam se i istorijom Kosova i Metohije, gde dolazimo do toga da ovaj problem traje preko 200 godina. Da je eskalirao 90. godina, da je srpska politika doživela niz poraza i neuspeha zato što se Srbi pozivali na istorijski kontekst, a Albanci su se pozivali na etički kontekst. Sve ono, pogotovo 90. godina, što su Srbi i do današnjih maltene dana, što Srbi se branili, znači da nad srpskim stanovništvom, na našoj južnoj pokrajini, dakle, vršen i teror i agresija i svaki mogući pomak i odbrana srpskog naroda se predstavljalo u svetu kao srpska agresija. To su Albanci odlično znali da iskoriste. Ajmo malo da naučimo iz istorije, ako se već toliko pozivamo na istorijski kontekst, dakle, da damo jednu solidarnost, jedan unutrašnji mir, jedno unutrašnje jedinstvo, koliko god imamo različita mišljenja, dakle, da zauzmemo jedan jedinstven stav, da olakšamo, pred svega i predsjedniku i pregovaračkom timu, da izađemo sa jednim jedinstvenim predlogom i da zaista svi stanemo iza toga. Znate, kada pravite ta neka neformalno okupljanje. Mislim, ja mu prosto moram, eto, staviću to pod znacima navoda. Šta dobijemo tim? Ajde, koja je poruka toga? Ne slažete se. Okej, a šta nudite za uzvrat? Dobro, nije to baš tako. Ne, ali šta nudite za uzvrat? Ja ni jedno do sada nisam čula ni jedan konstruktivan predlog. Okej, ne slažete se, dajte, zašto se ne slažete? Pa ni nema, ni nema. To je samo, evo, da kažemo, fotelja i jedini interes. Kratko ćemo još o ovome, zato što i plašeni, pre svega. Ja znam mnogo ljudi, recimo u gradu koji se plaše. Koji smo čuli. Mi smo videli šta su ti govori bili. Mi smo videli koje su tu, u stvari, zahteve njihovi bili. Upravo bi se složila sa... I pozivanje na linč. Da, ali složila bi se tu sa Srbom da mi smo u našoj državi, u našoj Republici Srbiji, da na ulicama, ukoliko imamo neke proteste, ako se zalažemo za naše interese, treba tu da bude isključivo srpska zastava, ne da bude zastava, na primer, nekoga, evo, agresora, kao što je Ruska Federacija. Mi od njih moramo da se sklonimo. Mi od njih moramo da se udaljimo. Oni nama ni za šta ne trebaju. Oni su sada nepovoljni u svakom smislu. Oni su izglasani da su agresori, izglasani da moraju da se povuku trupe. Sada vidimo da je Međunarodni sud u stvari objavio potrebni su za Vladimirom Putinom. Nemojte ljudi da se zavaravate. A koliko to će uticati? Koliko će to uticati na Moskvu? To je samo dvoje ljudi u stvari. E sada, vidite, to će da bude ceo niz politički, nije to samo Vladimir Putin. Znači, to su oni najstravičniji zločini koji su bili. Iako je neko verovao i ti koji viču te parole i tako dalje, da neće doći do toga, mi smo došli do tog trenutka. Da, vidjet ćemo koliko će to uticati. Nama ne treba takav partner u nikakvom smislu. Sada šta treba da se uradi? Evo samo da građanima bude jasno. Znači, treba da se uvede sankcije Ruskoj Federaciji pod broj 1. Pod broj 2 treba gospodinu Harčenku da se kaže doviđenje i da ode iz naše države. Treba da se sada možda čak i desi da naši građani shvate da mi upravo imamo investicije iz Evropske unije. Mi nemamo ništa od Ruske federacije. Naša Ruska federacija neće nahraniti, neće nam dati bolju budućnost. Oni su izolovani, stavljeni su po stranu, označeni su kao država terorizma. Rusija, ranije, meni je jako krivo, jer ja sam živjela u Ruskoj federaciji i poznajem rusku dušu i rusku kulturu. Meni je jako krivo da ranije, kada vi kažete Rusija, vi pomislite na Čajkovskog, vi pomislite na Dostojevskog, a sada, kada kažete Rusija, vi pomislite na agresiju i pomislite na ratne zločine. Znači, oni su sebe doveli do toga i nama to više ne treba. Vidjet ćemo da, kako će to da izgleda, evo i današnje naslovne strane. Našim stvarima treba da se bavimo. Sem, naravno, izbor u Crnoj Gori i Vladimir Putin na, bogami, svim naslovnim stranama današnjih.
novine, hoće da hapsi Putina, vidjet ćemo šta će tu biti. Da oni ne priznaju. Prosto da, nije nam to sada centralno. Pa to oni šta priznaju, ne priznaju, Ruska federacija se više ništa u svetu. Dobro, ali visokom politikom trebamo ipak ostaviti da se bave i predsjednici države. Dobro, mi kao, ja se izvinjam, moramo da kažem, mi kao analitičari možemo, naravno, da imamo svoje stave i treba da imamo svoje stave, jer ja razumem ljude koji vode državu, oni ne mogu uvek da izađu to nisu lični stavovi, to su stavovi politički. Vi kad vodite državu, vodite vladu, kad ste narodni poslanik, vi morate da pratite politiku vlade, morate pratiti politiku predsednika, politiku države. Tako je. Mi kao lice imamo tu slobodu i širinu u izražavanju za razliku zvaničnika. Jeste. Hajde sada idemo malo... Da, ne treba ljudi da budu u zabludi. Upravo to. Idemo u Podgoricu. Vladimir Dobrosavljević, politički konsultant sa nama. Ovoga puta ne ovde uživo, ali uživo u programu iz Podgorice. Evo da čujemo. Dobro jutro. Da li se čujemo dobro? Dobar dan i moje poštovanje vama i vašim gledalcima. Evo da čujemo, da li je danas dan D za Podgoricu, da li je, odnosno za Crnu Goru, da li, kod nas se već pominje i drugi krug, da li je moguće da se sve danas reši vezano za to ko će biti predsjednik Crne Gore, imamo Andriju Mandića i Mila Đukanović, imamo jednu damu, imamo tu još mnoge, ali ja bih da kažem, ja sam navela Andriju Mandića i Mila Đukanovića kao ljude koji su najviše pominjani u medijima ovih dana? Pa za početak, dakle, jako je teško očekivati da će se u prvom krugu razrešiti pitanje ko će biti novi predsjednik Crne Gore. Iz jednog prostog razloga, trendovi sa poslednjih lokalnih izbora, dakle od parlamentarnih izbora iz 2020. pa na svim lokalnim izborima koji su međuvremenu održani, zapravo pokazuju da ni jedan kandidat u ovom trenutku ne može da računa recimo sa više od polovine birača. Dakle, potpuno je za očekivati drugi krug koji bi trebao da se održe 2. aprila. S jedne strane i sa druge strane sami ste pomenuli dakle, da koje dvojica kandidata su zapravo najveći favoriti. Treba biti jasno, ovo je bila jedna kratka, ali intenzivna kampanja. Nije bila toliko medijska, pre svega je bila terenska. I u tom smislu dve organizacije koje zapravo imaju najveću infrastrukturu, organizaciju koji su u stanju da izvuku svoje sigurne glasače i kapilarne glasove, dakle oni su zapravo favoriti. A to su dve političke grupacije, upravo dvojice kandidata koje ste i sami pomenuli. Da. Evo, baš i danas kažu i današnje novine, ovo je Alo, 7 predsjedničkih kandidata, kraj jedne ere. Kakva je ovako situacija u, recimo, Podgorici? Šta narod kaže? Mirno je. Dakle, da li je nezadovoljan? Da li može Milo nakon tolike vladavine da ode tek tako? Mislimo, sigurno to ne želi, naravno. svakako. Nijedan vladar, pogotovo autoritarnih karakteristika kakav je bio doskorašnji predsjednik Crne Gore, dakle, nije baš rado da se tek tako lako povuče sa vlasti i sa benefite koje takva vlast omogućava. Dakle, to je jedna stvar, ali druga stvar je činjenica da u Crnoj Gori nakon 2020. godine se mnogo toga promenilo. Spale su tenzije na svaki mogući način i unutar crnogorskog društva i među građanima, ali s druge strane su povećane očekivanja od reformi koje nisu sprovedene do kraja, od borbe protiv političke korupcije i organizovanog kriminala koji su apostrofirao bih još jedan put pomenuti u izveštajima State Departmenta i Freedom House iz proleća 2021. godine kao dve najveće rak rane crnogorskog društva i crnogorske političke scene. Dakle, građani su svakako za ovih dve godine očekivali mnogo više, mnogo efikasnije i mnogo dublje reforme. One nisu učinjene iz razloga što je Crna Gora imala zapravo dve eksperimentalne vlade, jedna manjinska i jedna ekspertska, uslovno rečeno. I sad je nekako došlo vreme da zapravo politički predstavnici građana preuzmu odgovornost u svoje ruke i na kraju krajeva ispune one očekivanje zbog kojih građani glasaju za njih. Dakle, nema više izgovora da mogu ostaviti po strani i čekati da neki spasitelji dođu sa strane koji će umjesto njihovih političkih predstavnika rešiti sve egzistencijalne probleme sa kojima se crnogorsko društvo suočava. Da, hvala vam puno, gospodine Dobrosavljeviću. Možete ćemo se čuti još i do kraja jutarnjeg programa. Još jednom da vidimo malo, imat ćemo neke i informacije o izlaznosti. Naše kolege će ovog dana izveštavati iz Crne Gore. Biljana, kako vi vidite izbore u Crne Gori?
Generalno mislim da se ništa neće promeniti, da će Milo Đukanović pobediti na ovim izborima, zato što svi ostali su imali dovoljno vremena da pokažu da ne mogu da se slože ni oko najjednostavnijih stvari, da je to narod i tekako video, video te scene tamo upravo iz njihove skupštine, video šta se dešavalo, da nisu implementirali ništa ono što su obećali. Nekako je meni jako čudno da neko sa takvim u stvari stavom misli da može da pobedi Mila Đukanovića, koji je tu, kakav on bio, sviđao se on nekom ili ne, on je tu 30 godina, on će da nađe i negde da će voda da procuri, a da svi misle da ne može. On ima podršku sa svih strana i nekako kada gledate, on je siguran u sebe. To nije slučajno, on vidi koga ima preko puta sebe kao, ajde da kažemo, političkog rivala, tako da mislim da se ništa u principu neće promeniti, ali vidite, ja moram da kažem, eto, Milo Đukanović kao neko koji imao veliki otpor, na primjer, da Crna Gora bude članica NATO alijanse, on je svoju državu uveo u NATO alijansu. On svoju državu takođe vodi ka Evropskoj uniji i on takođe tu vidi budućnost, zato što tu jeste prosperitet, tu jeste snaga. Znači, ne postoji ništa jače u Evropi ukoliko vi niste član Evropske unije, vi ste onda poštovani u celom svetu i to je Milo Đukanović shvatio. Da, jedino malo, da kažemo, mora da jače, to je nešto pozitivno. Stopa kriminala. To je nešto drugo, to je nešto što treba, ne samo on da se bavi, treba da se bave sve institucije, znači nije tu samo on, znate. Ali to su zasigurno neke stvari. Oni da bi išli ka Evropskoj uniji, oni takođe moraju da imaju te reforme u svim tim sektorima društva. Zato to tako polako ide svugde, pogotovo na Zapadnom Balkanu. Generalno, mislim, neka se polemika povela da li će ceo Zapadni Balkan da uđe u Srbiju. Ja mislim da generalno je ta opozicija u Crnoj Gori eventualno više naklonjena ka Srbiji. Odnosi od kada je Milo Đukanović na čelu Crne Gore, odnosi Srbije i Crne Gore nisu... Dobro, Milo Đukanović je tu 30 godina, nije on od danas nama poznat. Ali on je i menjao narative. Pa dobro, znate, politika je u stvari, kako se to kaže, realnost moguće. Veština mogućeg, ali pojento politici je da budete interesi. Morate se prilagođavati situacijama, znači, to je zasigurno. To jeste primjer da jedna mala tako država može da bude članica NATO alijansa, ali setite se, kada je Crna Gora u stvari rešila da se odcepi, da ne bude više, na primjer, Srbije i Crna Gora. Ko se tu prvi javio da podrži to odcepljenje, to razdvajanje? Pa Ruska federacija, oni su imali u interesu da se mi rascepimo, da oni tamo investiraju svoj kapital, da imaju tamo svoj uticaj. Ali, vidite, nisu oni uspeli. Oni su takođe tamo pokušali, kada je Milo u stvari krenuo ka Evropskoj uniji, kada je krenuo da Crnu Goru uvede u NATO, isto su imali proteste na ulicama. Znači, iste situacije bila, isto se parole bila, isto, znači, sve ono što se događa na svim delovima Zapadnog Balkana, gde oni misle da imaju pravo da drže svoj uticaj. E, to je ona suština. Milo je tome uspeo da se odbrani, da kaže, ne, ovo je moja država, ovo nije Rusija, ja ću da radim ono što mislim da je najbolje za moju državu. Gospođo Mitić, kako je vaše viđenje situacije? Ja samo moram da se ogradim, da prosto ovu temu trebam da komentarišem kao građanka, ne kao, da kažemo, član jednog, odnosno predstavnik jednog ministarstva. Prvo imamo 7 kandidata, od toga i jedna žena. Vola bi malo da više žena vidimo u te sve krugove. Da, ali slabo je o toj ženi bilo šta se da kažemo one u senci. Da, pa uglavnom se vrti oko Andrije Mandića i Milo Đukanovića. Da, nadovezala bi se ovde i na reči. Dakle, 30 godina neko kad je u vlasti, on je itekako prekaljen, itekako zna, poznaje područje, poznaje kulturu, poznaje narativ, poznaje ono što je važno da građani i građanke Crne Gore čuju. Pre svega rekao upravo za NATO, uveo je Crnu Goru NATO. Njegov put i njegova cijela kampanja i program je jako kratka kampanja, kao što smo imali prilike da... 20 dana. 20 dana. Dakle, da će uvesti Crnu Goru u Evropsku uniju. Sa druge strane, gospodin Mandić priča, dakle, bolji status Srba u Crnoj Gori i ona nedavno dovezala bi se na vašu polemiku na početku samog gostovanja kad smo razgovarali. Dakle, stalno se konstatuje prvi krug, drugi krug. Zašto se ne bi završilo danas? Dakle, ajmo da vidimo šta će današnji dan da donese. Zašto se građani i građanke opredelili? Volela bi lično... Ide normalno svi ti izbori, odnosno svi izbori u svim mesnim zajednicama i gradovima proteknu kako treba. Kako treba, tako je, bez nemira. I nekih
i da vidimo drugačije rezultate koje će pre svega biti povoljan za sve one ljude dakle, koji žive na teritoriji Crne Gore. Da li će rezultat ako Milo Đukanović ostane na vlasti biti povoljan za Srbiju? Pa, Aleksandra, hoću pre svega da se osvrnem neke činjenice koje uvažene sagovornice nisu spomenule. To je da ovo što se nudi kao alternativa Milo Đukanoviću u Crnoj Gori ne kaže da neće u Evropsku uniju i ne kaže da je protiv članstva Crne Gore u NATO paktu. Dakle, to su ključne stvari o kojima se ovde radi. To govorimo o politici Andrije Mandića. To se govori o tome, govori se o tome da Crna Gora ima očigledno svoje strateške opredeljenja i da i Srbija treba da ima svoje strateške opredeljenje. Nisam neki veliki ljubitelj toga da komentarišem dešavanje u susednim državama, ali hoću reći nekoliko reči o ome. To nam je aktualna tema i značina. Položaj srpskog naroda će biti u okruženju i u Crnoj Gori, naravno, onakav koliko mi budemo bili snažni, koliko budemo bili pouzdan partner, svi bili sposobni da branimo interese svog naroda. Dakle, koliko budemo prepoznavali situaciju u svetu kakva jeste, prilagođavali se svetskim tokovima i koliko budemo mi brzo integrisali sebe u Evropsku uniju i u evroatlantske integracije kada za to dođe vreme. Ne verujem da će, naravno, nisam siguran baš tako brzo te atlantske biti realizovane zbog toga što Crne Gore je tu bilo mnogo lakše. Ona je mnogo manje osetila i ratove 90-ih i bombardovanje i sankcije i sve to. Pa je kod nas to normalno kod stanovništva malo izraženiji taj neki osjećaj prema negativni osjećaj prema atlantskim integracijama, iako bi one značile možda i daleko veću sigurnost za Srbiju nego što to jeste danas slučaj kada vi morate ipak da balansirate malo između jednih, drugih, trećih. Mi bismo bili u daleko povoljnijoj situaciji da smo izbegli ratove 90-ih, da smo u Evropsku uniju ušli kad smo mogli da uđemo u Evropsku zajednicu tadašnju 91. godine i počeli rat sa svima u regionu. Da smo tada pristupili Severoatlantskoj alijansi, odnosno NATO paktu, tada, u tom trenutku, danas bi Srbija bila daleko naprednija i od Hrvatske i Slovenije i drugih država, jer su njeni temelji bili i njene države, i njene ekonomije, privrede, kudi kamo bolji. Bili bismo zaštićeniji i bilo bi nam lakše nego što nam je danas. Ali kakvi bi nam onda odnosi bili sa istokom? A to nema nikakve veze u tom momentu s odnosima sa istokom. Mi smo, ja kažem, napravili ključne greške 90. godina, 91. pogotovo, kada smo rekli mi ćemo da se nadamo da će da se obnovi nekakav SSSR, pa će crvena armija opet da dođe, pa će da uzme i zapadnu Nemačku, istočnu Nemačku, pa će ceo svet biti crven i Tito će da ustane iz onog tamo svog, da kažem, onog grofa Drakule na Dedinju, pa će da nas on spase zajedno sa Staljinom, opet neka politika 46-7, pa će mi opet ne znam šta, pa će... Ljudi, vreme se nije promenilo. Mi smo se promenili. Mi smo samo bili propali, mi smo bili uništeni, mi smo bili siromašni, dok su drugi napredovali, mi smo gledali kako ćemo da obnovimo SSSR, kako će da se desi nešto ponovo, da dođe neki, da izađe sunce s istoka za nas, a pritom nam uopšte ne smetaju dolari, marke, evri, to nam je lepo. Da sednemo u Mercedes, ova zavetnica ode u hram, prekrsti se i kaže ne dam svetinju, a za Mercedes, a onda posao u Mercedes. Razumete, ta politika gde ne vozite Moskvić, nego Mercedes, gde svoje dete šalite ga školujete u Englesku, Francusku, Nemačku, Ameriku, pa zelenu kartu, idu na nagradni igrač, onda izloče da će da izvuku, a ne ide u Sibir na zimovanje, nego ide na Alpe, ide na Kopaonik, ide tamo gde su neke zapadne vrednosti, gde je zapadna civilizacija gradila neku svoju kulturu, ekonomiju, privredu. Nam investicije dolaze sa tog zapada najveće. Mi izvozimo najviše na taj zapad, koji većina ljudi ovde hoće da kaže da nam se ne sviđa, da je protiv nas, da je neprijateljski. Pa kako nam oni pokloniše tako neprijateljski 800 miliona onda evra za dva meseca u ovoj godini samo? Kako? Što nam drugi nisu dali? Da. Nemojte, drugi su nas uvlačili u probleme. Da. Možemo još jedan kratak zaključak da damo Biljana, jer onda imamo naše kolege uskoro iz Beograda i iz Niša. Da, mislim da je uvaženi kolega Filipović apsolutno objasnio celu situaciju, kako to izgleda i objasnio je tačno kurs u stvari i kormilo kuda naš brod plovi, gde mi treba da idemo. Ne bih tu imala ništa da dodam, sem da se složim i da kažemo da je naše mesto u Evropskoj uniji, da mi imamo partnere iz Evropske unije, ekonomske, takođe da nas je jako važno da imamo i partnere
partnere koji nas podržavaju, to su Sjedinjene Američke Države, da oni podržavaju takođe inicijativu Otvoreni Balkan, koja je takođe ključna za ekonomski razvoj celog našeg regiona i naravno da damo punu podršku našem rukovodstvu u donošenju odluka i da budemo svesni šta je ono što su oni za nas uradili u proteklih 10 godina, a to je da mi danas možemo ovde da sedimo i evo sad u ovom trenutku kada već ne ilazi leto, da možemo da planiramo letovanje, gde ćemo da idemo, šta ćemo da radimo, a ne o tome da razmišljamo kako ćemo da preživimo ovaj današnji dan i da dođemo do sutra, a da ne budemo gladni. Bez stranih investicija sigurno da bi i naša pozicija bila dosta teža. Zamislite situaciju, da zaključim prosto neki kratak zaključak, ako mi dozvolite. Ne živi se od iluzija, ne živi se od mašte, ne živi se od istorije. Ja istoriju obožavam. Moj omiljeni film, prva videokaseta koju sam dobio sa 5 godina, je bila Boj na Kosovu. Omiljena naša srpska istorija. Znači tematika. Ali morate da realno sagledavate svoju budućnost. Da danas kažete da gotovo da nema razlike između onoga što je činio Stefan Nemanja i što čini danas Aleksandar Vučić. Samo su istorijske okolnosti malo drugačije. On je osnivao prvu srpsku državu, Aleksandar Vučić se bori da srpska država danas opstane u ovim teškim svetskim okolnostima, ekonomskim, ratnim i tako dalje. Znači, mudrošću je jedan stvorio državu, drugi će mudrošću da sačuva državu. To je odlika, evo da kažete i vi nešto za kraj. Upravo to, mudra politika koju tekako Aleksandar Vučić zna i vodi, i mir, solidarnost i bezbednost, to je nešto zaista, i jedinstvo, to je nešto zaista koje treba da bude poruka ovog jutra i da sve neke razmirice i neistomišljenici sednu za jedan sto i prosto se zauzme jedan jedinstven stav. Dakle, sačuvati mir i bezbednost i samo interes Srbije. Iako bi mogla opozicija da se ujedini sa vladajućom strankom, makar vezano za te... Oni mogu se ujedine... Oni mogu samo se ujedine oko Mercedesa i Vinjaka. Ne vidim neku drugu mogućnost i eventualno neke donacije. Ajmo da kažemo, narode, lepi dan. Slobodno pričajte vi, ja moram da idem do led ekrana. Slobodno vi ćemo da nastavimo. Ostanite vi. Ne, moram da vam zahvalim poziv da budem među ovako lepim damama i prijatnim da gostujem, zaista je privilegija. Meni je čast, evo ja koliko mogu da učinim da mlade dame ovako, da kažem i lepe, uvek budu naše gošće, a vama naravno hvala puno što ste bili naši gosti, zajedno sa ovim gospodinom, Srbislavom Filipovićem. Mi idemo dalje, nastavljamo našu temu, odnosno idemo do Niša, Marija Janković, naša koleginica i reporterka, nalazi se sunčano u Nišu. Marija, dobro jutro. Evo da čujemo malo servisne informacije za početak dana. Dobro jutro, Aleksandra, kao i svim našim dragim gledacima. Ovo bićemo sažeti ovoga nedeljnog jutra u pravosi. Okupani smo suncem, možemo reći da je prijatnih 4 stepena u našem gradu i da nas očekuje vrlo lep dan. Do nekih 16 stepeni biće cijelog dana sunčano, tako da je to pravo jedno nedeljno popodne za provesti napolju negde, recimo u nekom Čajerskom parku ili u Svetosavskom, gde god, negde u centru. Nije ni to baš toliko važno. Važno da smo negde napolju kada je lep dan. Što se tiče saobraćaja, evo možete i sami da vidite, kao što sam i sama rekla, pravo jedno nedeljno jutro, nema gužve, neće ih ni biti, niti se smatra da će se negde stvarati, s obzirom da nema nekih većih kvarova koji će to nekako doprinositi. Biće popravka u Ruzveltovoj ulici od 9 do 15 časova na vodovodnoj mreži, tako da će biti nestanka u toj ulici, ali će biti takođe prohodna. Neće se zaustavljati saobraćaj i u nekim delovima Niške banje. Evo, kad smo već kod tog lepog dana, kao što sam već sama rekla, bit ćemo sažeti u ovom uključenju. Danas se i održava u našem sportskom centru Čajer jedan košarkaški kup za košarkašice. Milan Cigavasović kreće večeras od 20 časova, pa eto, svi ljubitelji košarke mogu da odu od 20 časova. Karta se plaća negde 400 dinara, međutim, ukoliko studenti odu do svog parlamenta, mogu uzeti svoju besplatnu kartu. Tako da, eto, ovog jutra smo bili sažeti, ali u našem sledećem uključenju javit ćemo se sa nešto više informacije. Hvala ti puno, Marija, na ovom uključenju. A sada naš dragi kolega Marko Dolaš. Marko, dobro jutro, sunčano i u Beogradu ovog jutra. Dobro jutro, sunny. Yesterday my love was filled with rain. Sani je na polju, Sani je u studiju, ovoga jutra smo Sani u svakom smislu. Ja sam morao ovoga jutra da stavim naočare, ja se izvinjam svima, dakle to nije iz nepoštovanja, već ovo sunce i malo da vam zagolicam maštu, malo dame da vide kako izgledaju šmekeri sa cvikerima.
Dakle, isključenja struje ovoga jutra, Stari grad, zapravo ne, ovo je, nije ovoga jutra, nego sutra. Stari grad od 8.30 do 14, Vračar, Zvezdara, Palilula, Savski Venac, Voždovac, Čukarica, Sopot, Mladenovac, Surčin. To će biti mjesta, da ne čitam sve ulice redom. A što se tiče današnjeg dana, na Savskom Vencu od 8 do 17, Bulevar Kneza Karađorđevića, Savski Venac od 8 do 12, Deligradska, Čukarica od 8.30 do 16, naselje Velika Moštanica, Dobrivoja Jovanovića, drugi deo, i Zemun od 9 do 12, Batajnički drum 11. To će biti isključenja kada su u pitanju isključenja struje. Ono što trenutna temperatura je 9 stepeni, bit će još toplije danas, ali subjektivni osjećaj je, mogu vam reći, fantastičan, zato što, greje sunce. I to je mnogo lepo. Dakle, danas je 9 stepeni, trenutno 9, maksimalnih 19. Sutra će biti nešto oblačnije, ali utorak, sreda, četvrtak, ponedjeljak, da, ali utorak, sreda, četvrtak, petak, dobro vidim, opet se vraća lepo vreme, što je lepo. Moći ćete da gledate šmekere kako defiluju ulicama. To bi bilo to za ovo fantastično uključenje. Teo sam da vam kažem još da možete dodati na predstavu. Ne morate samo da idete na kafu. Uveče na predstavu Jugoslovensko dramsko pozorište Moj muž. Dakle, uveče odete da se resetujete od dnevnih kafa. To bi bilo to za ovo uključenje. Sani, uvek nas lepo yesterday nasmeješ. My love was filled with rain. Hvala ti puno na ovim divnim stihovima i na pozitivnoj energiji koju širiš. Marija, hvala i tebi i vidimo se i čujemo, drage moje kolege, malo kasnije. Poštovani gledaoci, čuli smo ove servisne informacije za početak dana. Jedna kratka pauza od 9 časova. Malo ćemo pričati o hronici, o nekim ubistvima koje su potresla Srbiju od 9.30. Naš gost je Miloš Vučević, ministar odbrane, od 10 Vojislav Šešelj. Dalje nemam zaista šta da vam kažem. Ta dva gosta su potpuno dovoljna da pričamo o svim zanimljivim i aktuelnim temama. Idemo na kratku pauzu i vraćamo se brzo.